Svetska nedelja dojenja od 1. do 8. avgusta u organizaciji Udruženja građana Roditelj Pirot, 10. godina za redom, radionica na temu dojenja, mame koje imaju podršku duže doje, pod sloganom Zdrava hrana od prvog dana. Puzijadu organizujemo 4. put za redom. Puzijada će se desiti u subotu od 19 sati ispred Doma kulture, kao i svake godine. U slučaju lošeg vremena bit ćemo premešteni u sportskoj hali Kej. Radionica jeste edukativnog karaktera. Na radionici su učesnice sve mame koje doje, buduće mame, buduće roditelji, svi oni koji žele da međusobno razmene svoje iskustva, da daju neke svoje praktične savete budućim mamama. Radionicu će držati naša članica, ona je savetnica za dojenje, Marija, tako da radionice su jako interesantne, jer mame izađu pune utisaka i vidimo se večeras na radionicama. Naravno, još da pitam koliko je prijavljenih beba za ovogodišnju puzijadu. 30 prijavljenih beba. Pretpostavljam da ih očekuju i neke nagrade. Naravno, nagrade udruženja, nagrade sponzora, kao i svake godine. Zaboravila sam da napomenem da manifestacija Puzijada neće biti takmičarskog karaktera. Od prošle godine smo uveli da to bude samo druženje kroz puženje.